Veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi vlog na kanalu. Danas se nalazimo u Shenzhenu i vodit ću vas da vam pokažem najveći market za elektroniku koji se nalazi u ovom gradu. Kada kažem najveći market, mislim 5, 6, 7 spratova i u toj ulici imate čak 20 takvih marketa. Mislim da nije moguće obići sve za jedan dan. Prvo na što nailazimo jeste Subway i pored njega imamo tu neke kineske restorane, tako da ćemo vidjeti šta je najbolje da sada jedemo. Što se tiče isplativnosti, sve je isplativo, tako da gdje god odete da jedete nećete platiti puno. Kao što sam rekao u najavi putovanja za Kinu, većinom stanovništvo koristi ove električne motore da se prevoze sa njima, jer je to jedno od najisplativijih opcija. Apsolutno mislim da vas ne košta ništa. Ako njega košta da on napuni auto rezervoar od 400-500 km, 2 evra, onda mislim da za električni skuter nećete platiti ništa. Na ulici je apsolutno bezbedno, ljudi ostavljaju svoje torbe na motorima, tako da apsolutno nećete imati nikakav problem. Kamere su svuda okolo, tako da nema krađe, nema ničega. Ovo je jedna od najboljih država ako mene pitate. Ono što volim da radim kada odem u svaku državu jeste da probam McDonald's u toj državi, zato što nije svuda isti, svako ima neku specijalnu ponudu za svoju državu. Idemo sada da nađemo, jedan čovjek mi je rekao da se tamo negdje nalazi McDonald's, tako idemo da vidimo gdje je. Ni hao panga. Ako ste se slučajno pitali kako moj hotel izgleda s polja, pa evo kako izgleda. I također moram da se zahvalim mom bratu iz Amerike koji trenutno snima ovaj klip. I see it over there. Ovo je prvi McDonald's na koji smo naišli, nisam siguran da li i dalje još služe doručak, tako da idemo da vidimo šta se nalazi unutra. A pogledajte kako sve zgrade okolo izgledaju, sve su maltene iste jer ipak komunizam je komunizam. Video sam da pored McDonald'sa imaju svoj lanac koji se zove Luckin Coffee, odnosno njihov Starbucks, tako da ćemo posle Meka otići da vidimo kakva je ponuda kod njih. Hajmo unutra. Prva stvar koju imamo jeste ovaj ekran i moramo da ga prebacimo sa kineskog na engleski. Kao što sam rekao, trenutno se služi doručak, tako da nemamo neki preveliki izbor, ali hajde da uzmemo bilo šta. What you wanna eat? Uzet ćemo ovaj jedan sausage i egg muffin, a ono što ću ja da izaberem jeste... Ja ću ići sa ovom opcijom, pošto je najveća na ekranu. I također uzet ću ja sok od pomoranđe. Također želim da vam pokažem kako funkcioniše plaćanje u Kini. Imate ovu aplikaciju koja se zove Alipay i sada kada hoćete da platite, kliknete ovdje, samo skenirate vaš Alipay. Oni će automatski da uzmu novac sa vašeg računa i vaša porudžbina je spremna. I sad kao i uvijek u svakom McDonald'su moramo da sačekamo da se pojavi naš broj gore na ekranu. Ni hao. 3904. Šiše. Evo ga. I idemo da probamo. Prva stvar koju sam uzeo jeste ovaj hash brown, naravno pokovani krompir, ništa tu nema specijalno, sok od pomoranđe i uzeo sam ja sam uzeo flavor sausage egg muffin, a on je uzeo sausage with egg muffin, tako da ćemo da vidimo kako izgledaju. Evo kako izgleda ovo, iskreno to je doručak, tako da ne možemo nešto previše da očekujemo, a evo kako izgleda i ovaj moj. Idemo sada brzinski ovo da pojedemo i vodimo vas u njihov lanac kafića kao što je Starbucks. Iskreno bude Mekov doručak ne može da pređe ocenu 6, onaj hash brown mi je bio ništa specijalno, ali idemo sada da probamo ovaj njihov lanac kafića koji se zove Luckin Coffee. Vidjet ćemo šta nude i da li su zapravo toliko bolji od Starbucksa. Odnosno ne mora da znači da su bolji, ali su našli sebi svoju alternativu. Imaju apsolutno sve svoje, tako da ne moraju da budu pod uticajem Amerikanaca. Apsolutno nemam pojma šta se nalazi na ovim slikama, tako da ću samo uzeti bilo šta. Ni hao. Ni有冰茶吗？冰茶aha 有，这个2个这里扫码。这个? Ok, evo kako poručujete, morate da skenirate ovaj kod sa Alipayem. I kada skenirate, otvorit će vam ovdje šta sve možete da kupite. Uzet ćemo jedan ovaj i uzet ćemo jedan ovaj. Ok. Nećemo ništa. Alipay naravno. I to je to. Sada samo čekamo da obrade našu porudžbinu i da je pokupimo. OK。 Naša porudžbina je broj 470. Ono što je jako specifično, vi uopšte ne morate da imate interakciju sa zaposlenima, znači samo poručite preko aplikacije, dobijete broj porudžbine, već ste platili preko Alipaya, dođete, uzmete svoju porudžbinu, izađete napolje i to je to. Niko ovde neće doći uzeti vašu porudžbinu ili nešto što obično Srbi radi.
Uzeli smo slamčice, sada je izašla poručbina 469, naša je 470. I ono što sam mogao da primetim jeste da su zaposleni jako raspoloženi, da nisu namršteni, da nisu nadrkani. Apsolutno jave vam se, pozdrave vas i to je ono što jako cenim u ovoj zemlji. Evo, šišje. Cecijen. Uzeli smo naše poručbine i idemo sada da probamo kakve su. Ovde stoji stiker sa brojem poručbine i prva dva slova vašeg imena, tako da niko neće uzeti vašu poručbinu, nemojte da se brinete. Dostavljači non stop ulaze, izlaze, uzimaju poručbine, niti se javljaju zaposlenima, tako da ovde je sve crno na belo. Što? Volao bi da znam šta je ovo, ali ne znam. Ali je odvratno. Popit ćemo ga pa kako bude, mislim da je ovaj njegov mnogo bolji, tako da jebi ga, zajebao sam se. Morao sam da uđem unutra da pitam šta sam zapravo uzeo i uzeo sam kokosovu vodu. Hell no! I evo nas, konačno za sam kraj dana došli smo na Electronic Market i hajde da vidimo šta sve tu ima. Ovaj deo se zove Huangshanbei i ovde u celoj ulici ima preko 30 tržnih centara sa 7-8 spratova, tako da apsolutno ne može da se obiđe sve. Došli smo pred kraj, pa hajde bacimo oko šta ovde sve ima. Ako znate šta je ovo su AirPods Pro 2 sa čipom 1562AE. Apsolutno možete nađete 150 marki Apple Watcheva, Smart Watcheva, slušalica, Dysona, šta god vam padne na pamet, apsolutno možete da nađete, tako da bez brige. Idemo sada u jedan od marketa da vidimo šta sve ima unutra. Takođe sa mnom ovde je i Trentin koji je jako poznat u Americi, ima preko 700.000 followera na TikToku. Trentin, what do you think about this market and this street? Bro, I'm not gonna lie, I don't think I've ever seen something like this before, but I'm curious to see what they actually have and how like their products here hold up to the real stuff, you know what I'm saying? So, let's go and see inside. Došao sam apsolutno pred zatvaranje, hteo sam da nađem iPhone 17 Pro ili Pro Max u onoj narandžastoj boji, ali nadam se da ćemo moći da ga nađemo u nekom drugom gradu. Naravno, ovde nisu samo rep stvari, tako da možete nađete i oficijalne prodavnice kao što je Huawei, Apple i neki njihovi brendovi, Vivo. Tako da idemo sada da vidimo šta ima baš u ovom marketu. Idemo kod prodavca koji se zove Kitty, odnosno ona se zove Kitty. Ako vam slučajno treba zvučnik, player, mikseta, apsolutno sve možete da nađete. Da li novo, da li polovno, ima svega. Znači šta god vam padne na pamet da je od elektronike, možete da nađete ovde. Ne zove se za džabe Silikonska dolina. Od najmanjih žica, čipova do nekih najvećih elektronskih uređaja, možda čak i robota. Naišli smo na prvi poster za iPhone 17 i to baš narandžasti, ali idemo da vidimo, tamo preko ulice nalazi se oficijalna Apple-ova prodavnica. Ako vam treba oprema za telefone, maskice, zaštitno stakla, toga ovde možete da nađete apsolutno na tone. Kad kažem na tone, stvarno mislim na tone. I to za 10 centi, možda i manje. Šta ovi Kinezi mogu da prenesu na ovim električnim motorićima, niste ni svesni. Znači napuni robe na električni motor 3 puta nego što je njegov motor. Nisam siguran kako održava ravnotežu, ali svaka im čast. Ono što ste na početku videli, to je bio Seg Market, a ova je još veći od njega. Kod Seg Marketa mi se ne sviđa zato što se spratovi ponavljaju i nije toliko interesantno, ali hajde da vam pokažem kako izgleda ovaj unutra. Prvo na što morate da prođete ako ne idete uz ove stepenice jeste Xiaomi prodavnica i odmah da vam kažem ima 5 puta više stvari nego u našoj prodavnici. Juče su najavili svoj novi telefon koji je Xiaomi 17 Pro, izgleda jako slično kao iPhone 17, samo što su napravili i ovaj zadnji displej, što je jako cool, ali nisam siguran da li će se pregrevati kao i prethodni njihovi modeli. Ako vam trebaju bežični punjači, apsolutno imate kakav god zamislite, čak možete da ih i brendirate u svoje ime. So, how much is this one?
200 juana traži za ovo, ali iskreno to je cena za strance, tako da to im je početna cena sa kojom kreću da se cenkaju. Pogledajte samo koliko su cool ove anime figure, a mislim da koštaju možda ni 10 eura. Imate ove usisivače za auto. How much this one? 135. 135 juana. Nije nešto pretjerano jak, ali za kola poslužit će. E, ovo je prava stvar. S obzirom da je napolju 36 stepeni, ovo je spas. Naravno imate i ove Dysone, odnosno ovo nije Dyson, ali je urađen kao Dyson. Bukvalno je samo brendiran kao Dyson. How much is this one? 125 juana, iskreno to je nekih 20 eura možda. Bukvalno, ako ne znate šta da kupite, dobit ćete ideju čim budete ušli ovde. Tiče slušalica, apsolutno možete nađete bilo kakve, možete nađete AirPodove, možete nađete AirPod Max. Naravno ovako na prvu ne znate koji je čip unutra, ali možete da se raspitate i da kupite što bolji čip. Naravno imate od $5 pa ne znam ja do $50. Ovo je neka random radnja u koju smo ušli, bukvalno ima sve od kofera pa do slušalica, zvučnika i čak ima ovaj zanimljivi zvučnik koji sam viđao, ako se ne varam, u Ikeji. Ima i svetlo, ima i Bluetooth, tako da je odličan. Imaju neke svoje tablete koji nemaju marku, ali ok su, pretpostavljam da rade na Android, tako da ovo je vama svima poznato, AirPods sa ANC-om, ali nemojte da zavara ovaj stiker, oni mogu da zalepe kada god hoće, tako da to je njima najmanji problem. Mogu da stave i najgoru verziju u kutiju, onda samo da zalepe stiker. Također imaju sve vrste masažera, tako da ako vam trebaju masažeri ili vam treba ovi ventilatori da duvate lišće, apsolutno možete nađete sve i možete da brendirate sa svojim logom. Imaju čak i sve boje AirPod Max, ali pogledajte ovdje piše Max, ovdje piše AirPods Max, tako da li je sad razlika u kutiji, razlika u kvalitetu, ne možemo da znamo dok se ne zadubimo u to. Imate apsolutno sve vrste tranzistora, mislim možete ubijete nekog svema ako ga pogodite u glavu, tako da nemojte da pokušavate to kod kuće, a i ovaj mali je interesantan. Zga došao je? Iba je sam. 130, to je smešno. Ujedno je i dobra dekoracija, a i pretpostavljam da je zvuk savršen za sobu. Ne trebam ništa spektakularno. To je sve što sam mogao da vam pokažem za ovo kratko vreme pre zatvaranja. Idemo sada dole da pronađemo oficijalnu Apple-ovu prodavnicu i da probamo da nađemo iPhone 17 Pro ili Pro Max da vidimo koja je cena. Ako bude neka dobra cena, verovatno ćemo ga kupiti. Ne mogu da lažem, Huawei ima jako dobre proizvode, pogotovo onaj novi laptop što su napravili i onaj telefon sa 3 ekrana, ali mi ipak idemo u Apple. Evo nas ispred Apple-ove radnje i ako se pitate gde je najveća gužva, to je za stolom gde se nalaze iPhone 17 i iPhone 17 Pro Max. Moramo naravno sačekamo red da bi došli da ga pipnemo. Uspeo sam da dođem do njega, realno izgleda mi prelepo. Zadnji put sam imao iPhone 12-icu, sad imam S24 Ultra i hoću da ga zamenim za ovaj. Danas sam ga testirao u toku dana, video sam da mu je kamera fenomenalna. Kad kažem fenomenalna, mislim da je duplo bolja od S24 Ultra. Možete da kažete da je Samsung bolji, da je ovo, da je ono. iPhone nikad nije zabagovao, a ovo smeće me već jako nervira. A ona priča koju su ljudi pričali da se grebe, da ovo, da ono, ja ovde u radnji ne vidim niti jednu ogrebotinu, a displej mi je manje više perfektan. Nisam iskreno video ovaj novi UI koji su izbacili, ali video sam kad sam ušao u kameru neke balončiće, iskreno jako izgleda cool u odnosu na ono što sam imao pre. Također izgleda mi jako cool i u ovoj beloj boji, odnosno sivo-beloj boji, ali iskreno ona narančasta mi je za nijansu bolja, ali kad kažem za nijansu mislim da je prepoznatljivija je i nekako razlikuje se od ostalih modela. Ovo je Pro Max u tamno-plavoj boji i ovaj displej je perfektan i mislim da je najbolja stvar koju možete da uzmete iPhone 17 Pro ako vam ne smeta da telefon bude veliki. Ekran perfektan, kamera malo je reći perfektna, tako da vidio sam da ljudi pišu da je iPhone 17 kao najbolja opcija, ali realno Pro Max je Pro Max. Nažalost, ovaj lik koji radi ovdje rekao je da nemaju ni Pro, ni Pro Max na stanju, što je realno bilo i očekivano, tako da ćemo morati da ih nađemo kod nekog preprodavca u nekoj okolnoj prodavnici. Na jednom mjestu gdje sam se raspitivao bili su 9.500 juana
za Pro verziju i 12.000 juana za Pro Max verziju, tako da iskreno mislim da se isplati s obzirom da je cena u Srbiji za Pro negde oko 1550 eura. To bi bilo to što se tiče ovog vloga, nadam se da ste uživali, mi nismo imali sreće da pronađemo iPhone, ako ga budemo pronašli snimit ćemo ga u nekom od sledećih videa, već sutra napuštamo Shenzhen i idemo za Guangzhou. Ako se vama svideo ovaj video, kliknite subscribe i like. Ćao!